Jedan like i jedan sačuvan krevet u Minecraftu. Ljudi moji, vi odlučujete. Uglavnom im padine ti i ja imamo danas zadatak da sačuvamo upravo ovaj krevet i moramo svim silama da se potrudimo. Tako da, fokusiraj se ako me razumiješ. Znači, idemo lagano. Ljudi moji, kako ste? Dobrodošli svi u novi brutalan video. Da li ste poželili vi ovo? Znači, ako jeste, GG. Ako niste, GG. Ja vjerujem da jeste. Znači, pišite nam obavezno da li još želite ovoga. Uglavnom, Impe, ja sam već krenuo prema ovima, da znaš. Evo ja, krećem, samo se vraćam po još Irona. Ostavljajš ti gold ovdje u chest, jesi to pao? Nisam. Aha, dobro, dobro, pa ne, po reakciji sam mislio da jesi pao, ono, eto, radi tog. Znači, ljudi moji, kao što vidite, neka je mapa brutalna. Malo, koga je za mene? Nema, nema, vrate, možeš slobodno, slobodno. Ne pretpostavljaju ovi šta će da se desi. Još imaju izgrađen krevet, mislim, izgrađen ovaj put do ovih rozi tamo. Tako da to GG i jao, vidi nas. Vidi ne, nas, ali nema vezi, možemo, imaš li TNT slučajno? Imam, imam. Bravo, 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 možeš, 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 ma to ti je tu. Evo, vraćamo se ti, mate. Slabi su oni, spori, gotovi su oni, spori, spori. Ajde, postavljaj brzo, idem, ja skačem, rušim krevet i to je to. Ajde. Vidiš, ovo nismo očekivali. Tu, molim te. To. Jesi uništio krevet? Jesam. Ma bravo, to je to, dobili smo. Ma bravo, majstore, to se zove prava igra, ljudi moji, ako me razumijete. Kao što vidite, znači idemo nazad, u stvari, znaš šta, ja ću ovdje da uzmem malo od njih ovih stvari. Ajde, ajde, može, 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 može. I jel moram, evo rozi napadaju, MP. Rozi, rozi napadaju, čekaj, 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 čekaj. Fireball. Sam ti, sam ti, ajde, ne sad fireball. Misliš? Moram, brate, da nas sačuva. Jel, ništa nije značilo sad. Čekaj, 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 nemoj ti poginit, molim. Kako, jesi ih oborio? Nisam uspio. Ništa, bježi, pao, evo. Molim te, molim te, molim te. Uuu, dobro, ovi igraju. Dobro, jedan to pao. To je jedan srušan. To, dobro, ubio srušan me, ubio me. Bravo, bravo, majstore, bravo, majstore. Gdje smo mi, ne znam da li nas neko napada. Ali Impe, nama krevet nikako nije zaštićen, brate moj. Znam, brate, znam. Ali baš nikako, buraz, moramo nešto da uradimo po tom pitanju. Znači, evo ovako, prvo ćemo sa drvetom da krenemo. Znači, mi moramo da zaštitimo krevet, a nismo ga zaštitili. Mi nikako nismo zaštitili. Nikako, e, evo žutih ovamo, brate. Helpaj. Znači, pa mislim tu, sočili su na one diamonde tamo, tako da ono. Odi ja ovima, brate, da uništim. Idi, idi, uništi. Aj, pa sivi su im uništili. E, to je to, to je to, super. Koji smo? Koji smo? Šta mislim, koliko je kreveta ostalo? Aha, ovdje vidim. Pa dobro, 4 kreveta, brate moj. GG, e. Dobro je ovo, ljudi moji, braćo moje. Samo 4 kreveta. Žuti, pazimo, žuti, evo, evo, žuti napade. Dođi vam. Mene, vraćam se. Dođi vam, helpaj. Znači, brzinu osjetlosti. Sam da me ne izigra ovdje ko majmuna. Ovaj se gradi, Impe, zna čovjek znanje. Neka, neka, neka. Oborio sam jednog, oborio sam jednog. Lažiš da je se izvuko lik. Nije moguće. Lik je se izvuku u zrak. U, obojca su šone, obojca su. Znam, brate, znam da su obojca tu. On sad imaju TNT, mi smo gotovi, jel tako? Pa, pretpostavljamo, znači, klackica. Molim. Molim te, molim te. Evo ga, evo ga, evo ga, MP, tu je. A, ovo, brate, moj. Ne vezi, ne vezi, šta je tu je, ne možeš ga ubiti. Ne, ja gledam, ja mislio ti ga ubio. Ma nisam, govorim ti da je još tu uvijek. Ne vezi, ne vezi, slušaj, sad nema kreveta, nema šta da... Bježi, bježi, bježi. Bitno je da se dobro opremimo. Bitno je da mi bježimo odavlje što dalje, vrat. Aj, aj, znači, da ne znaju gdje smo, znači, tako je, tako je, tako je, tako je, moram. I bolje, ja nekad više volim bez kreveta. Pa ovdje, vidi, manji pritisak, buraz, najiskreni. Manji pritisak, sad samo, znači, štekuj ovo, ono, uzmaj odavde stvari, to je to, GG, ako ništa, uništili smo barem jedan tim. Znači, ja sad uzmam Iron Match i uzimam malo vune. Ja ću vam Gapple uzeti. Sad nam još treba Impe, i treba mi Fireball, Fireball mi treba. Iron Match. Sad je pravo vrijeme, znači ne znam šta više čekate. Uzmi armor, brat, uzmi armor. Koliko je armor, koliko je armor? 24. Čega, čega? Aha, Irona, dobro, dobro, dobro. Treba mi malo golda, ali ja bi, možda da mi sad idimo ovamo, Impe. Kod ovih rozi. Da skupimo koji emerald, ajmo kod rozi, ajmo. Ajmo, ajmo kod njih, tamo je se garant nakuplo stvari. Samo moramo ovdje polako da gradimo, da slučajno ne padnemo. Znači, bit će bomba. Jo, Impe, brate moj. Šta je? Malo je ovdje kritično, samo da nas ko ne pogodi. De, gledaj, ako ko bude gađao, ja gradim, Impe. Dobro, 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 dobro. Jel tu ispred mene? Meni je glava u pod. Tu sam, ništa ti ne brinim. Dobro, evo, ne brinim ja, buraz, ništa ja ne brinim, znači samo lagano. Lako, ako neko fireball bacio, bojca smo gotovi, nema veze, nije problem. Ne, ako ništa, dobra je iskreno, ljudi, moj partija.
to je to impe. Slušaj, idemo, jo, pazi ovdje. Idemo znači do Rozih i tu ćemo malo da se uštekamo, sad da se umirimo. Sad uzmaj sve te goldove i stavljaj Iron Armor, brate. Znači, moramo se može, fino. Može. Iron Armor je tu, moram uzeti još malo Firebola. Znači, Fireball je najznačajniji ovdje, ljudi moji. E sad, impe, mi ne možemo da idemo na centar još uvijek, rizično je. Ja. Ono što šta možemo da uradimo, da kupimo TNT i da uništimo sivima krevet, brate moj. Šta ti misliš o toj ideji? Znači, ja bi vidi, na centar, brate. Ja bi na misliš centar, ali vidi, treba... crveni su pali, znači nisu skroz, još jedan je ostao živ. Ode ovamo prema centru, ti gledaj će li me neko... Ajde. Znači, oči su sa svih strana. Brate moj, moramo malo dajmonda impe uzeti. To što jest, evo, mislim ono što jest, jest. Ajde. Evo sivog ovamo. Sam požur. Ne dolazi još. Više. Ne dolazi, ali se vraćaju u bazu. Evo te, Bješ. Gledaj sad ti malo. Hop, sam nemoj past. Samo nemoj past i to će biti bomba. Evo ti vune ovdje. Znači gradi ako hoćeš. Grad super, ako hoćeš hvala. Slobodno. Idemo sad do ovog ovamo centra. Jo impe, vidi ja bi čak brate moj se možda i povukao posle u bazu našu tamo. Gdje sad ti gradi do te baze koja nema nikog između, razumiješ? Tu smo najsigurniji za sad. Jeba, gdje između? Gdje smo one ubili, ko je? Roze? Aha, bijel, ali nemam ja dovoljno vune. Pazi impe, idi tlik na centar, bježi. Eto me, helpam ti, pakur puklo na puklo, samo su dva kreveta ostala i mi... Sive tu. A ima drveni mač, ajde da ga ruknemo. Paz da te ne obori. Neće. To. Pade on sam, super, hvala, thank you. Ja mislim da će neko od nas dvojice kill da dobije, to si ti, jes dobio neke stvar. Nisam, nije ništa imao. Slušaj impe, možemo se povući u svakom trenutku nazad. Može, ajmo se povući, znači uzimamo emerald, povlačimo se... Žutima je ostao krevet. Znači, to je GG. Žutima i krevet ostao, samo lagano da ja vidim ovam. Što je GG? Pa mislim GG, razumiješ, samo je još njima krevet ostao i ti se vratio tamo skroz. Nisam, ja vama sam. Slušaj, ovi ne znaju da sam ja ovdje, vjerovatno, tako da uzet ću još firebola, tako da ljudi moji ako ofulam s dva, s trećim ne fulam sigurno, ali ja mislim da mi njima lagano možemo uništiti krevet, brate. Šta da nam kupim? Armor da nam poboljšam, a? Poboljšat ću nam mač za sad. Može. Sharpness, jel? Šta smo dobili? Sharpness 1, može. To je veoma značajno u ovoj igri, ljudi moji, braćo moja, koliko je napeta samo ova igrica. Ja sam i zaboravio jednostavno. Okej, impe, imam dva diamonda, brate, šta nam mogu uzeti? Možda, uzeo sam nam za armor da je enchantovan kao. Pazun. Dobro. Protection 1 sad imamo na armoru. Dobro, idemo dalje ljudi moji, idemo dalje, dal se oni ubijaju medfondo. Znaš šta je emeralda ti? Emerald, imam jedan emerald, drži to tu, ja odo po još dijamanata. Evo tebi dijamanata. Onda, emerald. Zašto? Evo ti dva emeralda, uzmi sebi, ja mislim da možeš uzeti, da li mač, ne mač, armor, ne. Što da uzmem brat? Čekaj, mogu uzeti iron? Možeš uzeti neki potion brat. Bravo, ja sam uzeo iron mač dva puta. Znači, nemoj bolje čuvaj još emeralde da uzmiješ malo bolji mač. Pa to će biti. Koliko je bolji mač? Bolji mač je 4 emeralde. Impe. Šta misliš na ovu ideju da idemo, znači onako jako, brate moj, da napadnemo ove neočekivano. Oni ne znaju gdje smo. Da, vidiš gdje smo. Nemoj, vrat se, sam da te ne vidi. Dobar armor imaju. Samo se povuci, sačkaj, šta nama treba sve za... Uzmi sebi gepl da imaš. Uzmi ti sebi bolji armor, eto ti gold. Uzmi sebi bolji armor, moraš to. Dobro, hvala. Znači vidi, pušit ćemo njih nek unište jedan drugom krevet, onda mi upadamo na clean up i pobjeda je naša. Mislim u svakom slučaju evo, već smo... Evo sivog, jel dolazi? Vidio nas se. A? Ja sam offlo životom. Nema veze. Pa sam da tebe ne pogodi međutim. Uzmi još fireballova, oni su najbitniji. Hoćemo, on tamo gradi krevet, buraz životom. Čekaj, koliko ti imaš fireballova? Dva. Dobro, evo ja imam dva, sad ćemo imati i tri, ja mislim u stvari nećemo. Sam polako, bravo, jedan pao, jesi ga to ti oborio, jel? Nisam. Ne znam sad šta radi, žuti, brate moj, zašto i žuti ne napadaju? Odo po dijamante, još treba nam armor. Idi, sam da te ne pogodi, gledam ja ovam. Evo, oni gradi tamo štite krevetimpe. Odo po emeralde. Uništio sam im dobro sad ovo što su gradili. A vidi je ponovo. Super. Bam. Dobar. Treba diamond armor, brate. Može, brale. To je jako bitno. Utility ide jedan gepl i ide fireball. Znači, to je ta taktika.
Buraz, oni kako god da postavi, ja njima sam uništim i to je to. Pazi, evo, napadaju me, help mi treba. Eto me. Trebam čuva help, potkitno. Samo dolazi ovamo, da on mene ne ubio. Pojaš ću ja jabuku, evo ga impe. Bacio sam farbu. Pazi. Ma ubi ovaj, da ne kažem šta, brate moj. Pa gepul sam prije tog sreća. Ide gepul i ide, ne mogu više fairbola kup. Jel dolaziš ti vam? Došao sam. Pa tu, dobro je, sad budi tu, brate. E, napadaju žestoko. Brzo fairbol iskoristi ako imaš. Evo imam. Iskorišten, pao, to je to. Bravo, legendo. Ne znam šta ljudi rade, nek se fajtaju sa ljudima. Eno, žuti ih napadaju, to je to. E, imam taktiku, brate. Šta ti misliš da mi bježimo odavde? Slušaj, idimo na žute. Na žute? Jaba, vidiš, ovi sad će nas napadat ovamo. Ja. Imaš slučajno dva emeralda, nemaš? Slučajno imam, brate, neću vjerovat. Slučajno imam. Hoćeš ti Diamond Armor ili ja da uzmem? Ne, uzmi ti. Znači, ajmo ovamo ka centru, Impe, prati me, molim te, brate. Nemam više fireballova. Ne veze, samo me prati, idemo ka centru, moramo se zajedno sad kretat, ljudi moji, ako ovu izvučemo. To je to, GG. Žutima je ostao krevet, moramo mi žute da riješimo. Moramo, brzo, brate moj, odvam, evo žutih ovdje, bral. Alo, možemo već. Evo me prema žutima ide. Imaju sigurno dobar... Nemaju ništa, buras. Aha, nemaju samo, jao, evo žutog, ne smijem se zezat, Impe. Buraz, jedan je u bazi im žuti, jel moguće ovo, brate? Ajmo na njeg onda, ajmo na njeg. Ali pogoće nas nečim, nemamo s čim odbraniti. Misliš? Ne, vezi, šta bude i bude, evo, ajde. Evo ja došao, brate, ajde, došao. Eto i ja sam tu odmah. To je to. Ne baše. Brate! Ne možeš mu ništa, Impe, šta je ovo, heal ima. A, da. Ne može, došao mu i ti mit. Ništa ljudi, braćo, to je to što tiče ovog videa. Na kraju, realno, kad pogledaš, skoro smo pa drugi. U top 3 smo sigurno, tako da, ono, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Bye.